komšije, poštovani prijatelji, dobroveče i dobrodošli na 12. tradicionalnu burekdžijadu. Evo, zvanično otvaranje ovogodišnjih dana bureka Niš 2014. biće za nekih pola sata. To je ono što se tiče zvaničnog programa, ali to ne znači da mi već ne možemo da počnemo da se zabavljamo i lepo provodimo. Sviđa mi se što nas ima ovako još pre početka u ovako velikom broju. Nadam se da će se taj broj iz sata u sat povećavati i da ćemo ova 3 dana koliko će trajati ovogodišnja burekdžijada svi naći nešto lepo i zanimljivo. Burek je spreman, furune su vrele, majstori već vredno rade svoj posao, tako da ko želi da uživa u dobroj hrani može to već sada da učini, a pored dobre hrane ova 3 dana imat ćemo, nadam se, i lepu i zanimljivu zabavu. Rekao sam, zvanično otvaranje je za pola sata, ali dobra atmosfera, kao što je dobro i vreme koje nas je poslužilo, može da krene već sada. I to sa ovim mališanima koji će nam se upravo pojaviti na našoj bini, odnosno našoj sceni ovde u Parku Svetog Save, pa vas ja molim da ih ohrabrimo i pozdravimo jednim gromkim aplauzom. Reč je o scenskom muzičkom udruženju Srma iz Niša. Malo jači aplauz. Evo ih oni, nadam se, počinju da izlaze. Reč je o udruženju koje okuplja decu uzrasta od 7 pa do negde 12, 13, 14 godina i koji neguju narodnu tradiciju, lepu narodnu pesmu i još lepšu narodnu igru. Ono što su nam oni pripremili za ovo veče, reč je o performansu koji nosi naziv Putujem i pevam. Od sela do sela, od grada do grada. Po Srbiji naših potamnelih nada, potuđenih čobana i sluđenih sada, lutam i pevam tužna ko nikada. Gradovi proždiru gradine i njive, voćnjake i vinograde, svoja živa pluća. Po pustim selima još cvetaju šljive i jabuke oko gluvonemih kuća. Suše se hrastovi stoletnjaci, suše brestovi, kajsije, dunje, oskoruše, a kupina, glog i razno rastinje bez duše štrklja oko starih kuća što se ruše. Kad god se neka stara
Bravo!